Gledaocima, ovde imam jedan mali letnjikovac. Danas smo, evo vidiš, išla sam po ove smreke. Zasadila sam ih. One su zdrave. Zalila sam. I sad ću vam da pokažem kako su one lijepo. Dakle, ovde će one će biti velike pa će zakloniti. To će biti kao živa ograda. A ovde... One su rodile, vidite kako je to lepo i zdravo, vidite koliko to rodi. I ove bobice se mogu da koriste u rakiju, mogu da se jedu. Dobre su za izbacivanje vode, odmah čim iziđem iz kuće, znači mogu da jedem. Vidite kako je ova krupna, vidite. Evo. Pozdrav ovde iz Naninog letnikovca kad se umorim. Malo sjedem, malo umorila sam se već. Sunce već zalazi, pozdravljam vas ja iz Bosne, ispod Kruške, koja ima možda 100 godina, a ovu jabuku je moj otac kalemio. Još ću vam pokazati koje sam cveće sadila. Evo ga ovde. Ovde mi je, neko zove jaglac, neko zove jagorčevina, to je zdravo, ono je za kašalj dobre. Nabraću ja pa ću sužiti na papiru. Pozdravljam sve, ljubim vas sve. Veliki pozdrav.